Juče je stigla dobra vest, gospodine Ćiriću, da će za 222 radnika stići rešenje u naš grad, da će ih lično uručiti ministar Vulin. Danas je zasedao, odnosno tokom prepodneva, Upravni odbor Fonda solidarnosti Republike Srbije. Da li takođe dobre vesti stižu posle sednice Upravnog odbora? Upravo tako. Danas je održana sednica Upravnog odbora Fonda solidarnosti na kojoj je donešena odluka da se za sve radnike isplati 9 minimalnih zarada i za taj isti period poveže radni staž. Radi se o velikom broju radnika, 754 radnika je u pitanju i ja očekujem, s obzirom da će na podeli rešenja 11. decembra biti prisutan i ministar za rad, zapošljavanje i socijalna pitanja Aleksandar Vulin, da će on saopštiti da li će i tim radnicima do kraja godine biti isplaćene ove 9 minimalne zarade. Ja se lično nadam da će svim radnicima do kraja godine biti isplaćene ove 9 minimalne zarade i za taj isti period povezan radni staž. E, ako tu informaciju, ako prihvatimo, recimo da će biti isplaćene zarade, da li možemo da kažemo koliko se para ovih meseci slilo u naš grad na osnovu isplata 9 minimalnih zarada za ove radnike? Ukoliko budu svi isplaćeni, a radi se o broju 1277 radnika, u proseku jedan radnik fond košta sa doprinosima blizu 300.000 dinara, to je suma od negde 390 miliona dinara ili preko 3 miliona evra. Dakle, velika brojka za naš grad. Velika brojka, da, ali mi u sindikatu moramo da kažemo da su mnogi radnici možda već te pare i utrošili i da ih očekuju da vrate svoje dugove, jer su mnogi ostali bez novčane naknade koje im pripada po zakonu o stečaju. I ja sam hteo da, s obzirom da prvi put imam prilike da gostuje u našem gradu ministar rada, iznesem određene zahteve, ali najverovatnije da neću biti u prilici da to mogu da mu kažem, da radnici žele da rade i da od svog rada pristojno žive. I apelovaću makar u neposrednim razgovorima sa ministrom rada, s obzirom da se očekuje objava oglasa o trećoj prodaji imovine stečajnog dužnika AHA Mura 1. maj, da se neposredno uključi i vlada obezbeđivanjem strateškog partnera koji bi iz stečaja kupio preduzeće i uposlio ovih 1200 radnika.